kao rezultat mog obraćanja, vrlo kratko, od svega nekoliko minuta, koje je, dakle, počinjalo, dakle, svaku rečenicu sa znam da znate, svesno i sa namerom, usledio odgovor koji je trebao da me diskredituje na ličnom planu. Da sam pretio batinama, što je naravno notorna neistina. Dakle, apropo tog, ja ću da bijem, to je bio naravno izvađeno iz konteksta. U jednom obraćanju ljudima sam rekao da je jedan čuveni ruski glumac Inokentij Smoktunovski, koji se smatra uz Lorenza Olivija najboljim Hamletom svih vremena, da kad su ga Englezi posle gostovanja u Londonu pitali kako je došao do tako suprotstavljenog odnosa prema Hamletu u odnosu na Lorenza Olivija, a jednako dobrog ili možda i boljeg, on je citirao čuvenu rečenicu, dakle igrajući se sa rečima, Hamletovu biti ili ne biti, a ja sam odlučio da bijem. Dakle, to je značilo da je on hteo da bude delatan, aktivan, agresivan Hamlet, za razliku od Olivijeva koji je bio misaon, koji je bio presklon kontemplaciji, depresiji i tako dalje i tako dalje. Elem, ta rečenica, ja ću da bijem, je izvađena iz konteksta da bih se ja prikazao sileđijom. Rečeno je da sam, ne znam, bio šest partija, što takođe je, dakle, notorna neistina, eto, iz poštovanja institucije predsjednika i njega lično, neću reći da je lažov, ali je to bila, dakle, notorna neistina. I, dakle, ne znam šta je još bilo, podsjetite me ako ste u stanju. Dakle, nije se išao... Pa da su vaši, da se u vaše vreme... Da sam pisac Svetog Save, da sam pisac Svetog Save, da sam, ne znam, da sam Svetog Savu prikazao kao bludnika, razvratnika, ne znam, dobio je naravno i podršku sa strane, jel? Što je takođe notorna neistina, da biste komentarisali nečiju dramu koja je napisana pre 30 i više godina, trebalo je bar da je pročitate. Da, oni su je prekidali. Pa nisu je čak ni dali mogućnost da počne. Nisu je, ona je prekidana u nekom, recimo, 15. 20. sekundu, jel, dočim je ta ista predstava dva dana, odnosno dan ranije u Novom Sadu doživjela 20-minutne ovacije pred 1000 gledalaca, od kojih su bar 700 bili Srbi. To su neki verovatno gluplji ili uspavaniji Srbi od onih beogradskih. Ali to sad nije bitno. Govorim vam, dakle, da, pogodilo ga je. I da, osnovna zamerka je bila da je on, da sam ja takav govor već održao. Da, ja jesam održao sličan govor i zato sam i počinjao svaku rečenicu sa znam da znate, hoteći upravo da pokažem da nije prstom mrdnuo da se, dakle, takve stvari ne događaju i da do njega, dakle, taj emocionalni diskurs nije dopro uopšte. Odakle njemu tako dobro pamćenje da se on seća mog govora od pre 12 godina, ja zaista ne znam i mogu samo da mu zavidim na toj količini mudrosti, inteligencije, pameti, na tom IQ-u, jel da? Ili možda na tome da je negde neka bubica u uhu šaputala šta treba da se govori. Nije isključeno. Što je, da, to je inače govor iz 2013. Da, a inače je opet, dakle, sa jednakom količinom ličnih animoziteta i, dakle, napada na ljude ad personem ili na njihove osobine ili, ne znam, telesne nedostatke napadao i druge poslanike. Što govori o njemu, naravno? To je njegova omiljena fraza koju ga je neko naučio. To ne govori o meni, to dovoljno govori o vama. Tako da, to ne govori o meni, to govori o njemu. Prosto je to jedan pogrešan čovjek na pogrešno mesto u pogrešno vremenu. Eto, to nam se zalomilo i šta nam je, tu nam je. A pritom, vlastoljubiv do bola i pritom jako dobar tehnolog vlasti,